Mi koristimo priliku da pripremimo novi pristup u upravljanju kabastim otpadom i sve to što domaćinstvima smeta u tom delu i mi ćemo u narednih 10 dana da najavimo tu aktivnost. Znači, mi smo u prošloj godini imali obilazak pojedinih reona, a sada medijski stvorit ćemo, već i radimo, da svaki od građana može da pozove na call center regionalnu sanitarnu deponiju i bukvalno mi ćemo u roku od 24 sata da preuzmemo sve to što građanima, da kažem, je nepotrebno. Da li je to kabasti otpad, da li je to elektronski otpad, da li je to staklo, papir i sve ostalo. Zbog čega to radimo? Radimo iz tri razloga. Prvi razlog je bolje da to mi preuzmemo, nego da završi da li je Nišava, Bistrica, ulice ili bilo šta. Drugi razlog je iz toga recikliramo, ne zagađujemo životnu sredinu. I treći razlog, mi smo to prepoznali, ima značajan broj staračkih domaćinstva, tako da mi pre nove godine imali smo baš bukvalno dva slučaja. Ljudi su, da kažem, u godinama penzioneri, na trećem ili četvrtom su spratu, znači naša ekipa je bukvalno renoviraju stan njihova deca, ne znam kako da ulazimo u detalje, tako da naša ekipa bukvalno uđe u stan, pomogne im. Znači, to je situacija. Mi imamo i značajan broj domaćinstva u tom, staračka domaćinstva ili ljudi u godinama koji žive sami, koji, da kažem, i fizički nisu spremni da ispuste sa četvrtog, petog, šestog sprata, tako da tu aktivnost nastavljamo i to je jedinstvena aktivnost u Srbiji koja tako funkcioniše bez naknade. Znači, svako, to ćemo da organizujemo jedan događaj, da ćemo da pozovemo sve medije da ga najavimo, ali evo vam ekstremno kažem, gde svaki od građanina pozove privredni subjekt, komercijalni sektor, građanin, porodica, bilo gde na teritoriji grada Pirota, nevezano da li je Gradsko jezero ili Krupac ili Obrenovac, i to radimo. I to za sada vrlo isto uspešno radimo, ali ceo sistem smo mi testirali kako, da li imamo mogućnost snage, vozila, ljudi, sve kako da funkcionišemo. Kada definitivno to izađemo, znači bukvalno na svaki poziv u našem call centru, na tri telefona, mi imamo obavezu i mogućnost da u roku od 24 sata rešimo. I to je za naš misija. Jer mi, pošto se time bavimo, i onda, kad kaže misija, 1000 puta obilazimo, ja sam leto septembra, da, slučajno smo obilazili zbog divljeg deponija Nišavu i vidimo izbačen krevet, kauč, orman. I onda mi kritikujemo građane što su izbacili. Pa normalno, ako nema uslove, ako mi kao sistem ne stvorimo infrastrukturu, on mora negde to da skloni. I bolje da mi to organizujemo i da to radimo. Tako da, i to je, da kažem, benefit za zaštitu životne sredine i normalno benefit našim sugrađanima. Verovatno svako od nas ima, da li je porodična kuća ili stan, ili renovira stan, ne ulazimo u sve detalje, ili čak i svi privredni subjekti, javne ustanove, škole, vrtići, to mi imamo i tu negativnu, da kažem, osobinu da volimo, vezujemo se za neke nepotrebne stvari koje ih čuvamo, nemu upotrebnu vrednost, a dalje u sistemu reciklažne industrije imamo opet neku vrednost i ne završavaju.